Na Jelovoj gori kod Užica nalazi se imanje porodice Starčević, koja se prevashodno bavi proizvodnjom malina. U ovoj šumskoj idili malinjak su podigli 2000. godine na inicijativu naše domaćice Danice Starčević. Inače, nekada u ovom kraju nije bilo malinjaka, oni su zapravo krenuli da niču tek pre 20 godina, pričaju nam naši domaćini. Sa 18 ari smo počeli, pa posle proširivali ovu donju parcelu, pa smo pre možda jedno 4 godine, ne znam, ovde ovih možda još jedno 30 ari možda, tako ne znam. Koliko danas imate? Trebalo bi da oko 70 otprilike ari. Nekad kad sam radila u Partizanu, pa sam čula ljudi kako, znaš, da može da se zaradi ovo, ono, ne zaradi se tu sad ne znam koliko, ali kad nemaš ništa, neki dodatni posao, onda za uvar koliko toliko. I nemamo mi nekog velikog imanja da bi nešto moglo sad nešto tu, pa da pokušamo, reko, to i onda, eto, tako smo proširivali. Surov je ovo predeo, dodaje Danica, te je bilo mnogo sezona kada priroda uzme danak. Međutim, Starčevići ne odustaju. Poučeni tim iskustvom, naši domaćini sada osiguravaju malinjak, jer su ulaganja velika da biste proizvodnju prepustili prirodi. Kroz razgovor se dotičemo i prošle godine, koja jeste bila uspešnija od prethodne, ali moglo je biti i bolje, kaže Danica. 210 dinara. 210 dinara i posle 5 dinara bilo doplate. Tako 215 dinara. Pre toga možda 2 godine, kad je bila 100 dinara, bilo je stvarno... Znate šta je bio najveći problem? Mi beremo i recimo do podne, ako je i on udari kiša, i ovi nas zovu i kaže da je druga klasa 60 dinara. Mi prestali bili da beremo. Sada mi sami kao nas dvoje ne možemo da naberemo, na ovoj površini ne možeš nabereš neku količinu. A nekoga da platiš moramo da doplaćujemo. I mi nismo brali nikako. Ne može ni pola da ti ostane. Ne može. Ne može ni sa 215 dinara. Znate kako, može neko možda dostane, ali ne može ni da, znaš kako možda mu ostane dosta. Ko nabere malo, pa računa da je dobro zaradio. Nije uložio. Ko nama čovjek neki što kaže, mi kažemo kupimo stajnjak, kaže šta ti ostane. Pa ja ako ću gledati samo da mi ostane na gomili, ja jedna ću godine možda nešto zaraditi, a sljedeću neću zaraditi ništa. Ulaganja su zaista velika, ali naši domaćini ulažu svake godine kao da će cena biti odlična, jer se drugačije ne mogu ni nadati profitu. Kada pričamo o ovoj sezoni i očekivanjima, sve je to još na dugačkom štapu, dodaje Danica. Zima se odužila, proleće je bilo hladno, te naši domaćini nisu baš najzadovoljniji stanjem u malinjaku. Nama su dosta lošije maline nego prošle godine. Prošle godine sam onaj tamo deo, bile su nam bolje na neki način. Isto smo mi sad ove godine obradili, sve isto, i ove i tamo, ali su nam one tamo lošije, ove opet, i pa nisu ni ove kakve su bile prošle godine. U martu je bilo snega, u februaru je bilo lepo vrijeme, ali u februaru smo mi bili počeli da vežemo, pa je posle mart ceo bilo sneg, hladno, nije moglo da se radi, ona je bila krenula, pa posle negde možda gde je bilo možda pored, kako da kažem, pored reka, negde gde su bili veći mrazevi, ona je vjerovatno bila bolje krenula, pa je posle nije vratila sokove, pa je vjerovatno zaledila, ko zna šta je se tu izdešavalo. A nama na neki način nisam zadovoljna što se tiče grančica, dužina grančica, kako da kažem, pokratke su. Kakvih malina ima, naše su dobre, ali ja ne mogu da se računam sa onima kad ne izlazim iz malina. Kao onaj što samo poveže, recimo, i čeka da bere, pa ne može, mi se polomimo. Što se cene tiče, o njoj se samo šuška, međutim, važno je istaći da su ulaganja ove godine još veća, jer je praktično sve poskupilo, dodaje naša sagovornica. Osim toga, oni su ove godine bacili 3 kamiona ovčijeg stajnjaka, što je također značajan trošak. Ali kako Danica kaže, ide na sve ili ništa. Pa jeste, sad veštačko, pa i osiguranje smo platili. I osiguranje smo platili, nismo išli preko hladnjače. I to smo platili, pa i to sve, pa mislim pa moraš... Hemija, pa, hemija izađe dosta. Neki dan sam dala 37.000 za preparate, košta i preparati, sve skupo. Sve skupo, mislim, lutrija je šta će se nabrati i koliko će ostati. Može da priča ko šta hoće. I kad počnemo da beremo i do pola branja, ne možeš da znaš ništa. Ne, a što moj muž što je rekao, dok ne oberem sve ništa, ne mogu ni da verujem ni koliko sam zaradio, ni po koje cene. A koji su neki prinosi sa ove površine? Prošle godine smo nabrali 11 tona. Može da rodi tu i više, jedne prilike, ako nije imalo 17 tona, nije ni manje. Berba će ove godine kasniti 15 do 20 dana, dodaju naši domaćini.
Ono što njima ipak pravi najveći problem je ovaj put, ako se on tako može nazvati. Zbog lošeg stanja ni svi otkupljivači neće da dođu po malinu, jer se dešavalo da se gajbice prevrnu tokom transporta, te je zaista prava muka sve organizovati, dodaju naši domaćini koji se nadaju da će se neka data obećanja ispuniti i da će put biti sređen. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.